Bili su da me posete 6-7 puta možda i došli su kad su imali prilike. Sad je lakše da putuju ovde, samo mora da se odluče. Ali znam da prvi put kad su došli, sam pitao nekoga, to je bilo malo i smešno zato što su morali da nekako lažu ili kažu nešto ponovo na Merdaru, da imali su pismo, pozivno pismo od nekoga, tada se to moglo preko Ministarstva unutrašnjih poslova da pozivate nekog na neki seminar i sad možeš zamisliti, moj tata je izašao u penziju, mama isto tih godina i dolaze sa pismom da idu na seminar. Moja mama nije mogla dugo da laže i rekla je imamo i sina tamo. Tako su prošli i to je bio prvi put, ali taj prvi put je bio emotivan i meni i njima jer njima je palo teško sada kako će oni da se snađu, tako su videli policiju prvi put, tata se malo plašio to vreme. Ja sam pozvao sve moje prijatelje koje sam tada znao i imao u Beogradu i rekao sam im da su mi došli roditelji i da bi bilo dobro da svrate i oni su stvarno svi hteli da upoznaju moje roditelje i onda kad su videli da imam puno prijatelja u Beogradu, onda su se malo to smirili i to je bilo mnogo lakše njima i onda je sve bilo bolje i bolje.